Pozdrav svima ljudi. Danas ćemo da nastavimo sa fantastičnim serijalom Retrakcija. Da! I sama je tu niko drugi nego Adelisa, a ona uvijek kaže ja bih mogu je lakše. Ja. Da sam ja predstavljam pošto se on hoće pogriješiti tako da je. So, ovo je Tarzan, gotovo. Kako se složi? Ona ustaje čovjek, kulira. Jesu ovo smiješno, Bože. A vidi, ovo je prst. Sve ovako postavi ovako malo. Perki ti približio kameri, sad to izgleda ovako... Znaš. Šta? Da čuješ kako? Brat, ova mačka nije toliko strašna, a umiš mi je... Mnogo ugaza se ježi, sada se ježi. Evo, kalendar. Kalendarić, to je. Šta? A ladna, da malo skonta, vidiš da je ovo ko maska. Vidiš da je treba da bude maska, nije ovo stvarno. Ali kako što ne izgleda? Evo, vidio, Bože, vidi. Da pomenem, ko se subscribe-a, dobit će pozdrav od Adne i od mene. Šta radi? Mačka pse? Znači, ovo, ali tu neće ništa što je naći. Mačka je... Da, Adna nije kod me, nek se nagovorim što... Ali je zdravila žena. Vidimo. Šta se napravilo pčela glupi? Ovo je jedna kućica ptica, a unutra ovakva pčela. Jeste, pa ne ti. Treba ne. Šta? A kako je? Vidi ovo. Znači, znaš koji je sreće ili nesreće moraš vidjeti da se dogodi da se sudariš auto ovako da dođe da te ovako prikolca. Znaš koji nesreće moraš sreće da budiš? A nije, vidi, ovo je samo onako malijska kolica, vidiš koliko pčela. Ovaj kad dođe da sjedi neće mi biti drago. Pješke ići kudat. Pješke ići kudat. Šta je to? Što je to? Ima svako ne. To je teško. Gledaj promjena mogu. Ne, znači to je auto jedan. Idemo. Vidi, 0 sat. Tu ti je na 4 žmigavce na srpali. Znaš. Evo ali žmigavce na srpali. Ali nemoj neće biti dobra kvaliteta videa. Lože će se čuti na tom. Ja držim na ovaj mikrofon i ti se čuješ. Nemoj ti približavati, ti se čuješ. Čuje se ti. Vidi. Vidi. Nisu odnjaci. Prestanite skakat. Idi smir. Koliko ova ima luta?